Stavila si zube, a na kilometar se vidi da su veštaci. Da li si svesna da si glupa? Maju isprozivali žestoko, a tek da čujete kako je odgovorila. Po Maji Marinković žestoko je oplela jedna žena koja se predstavlja kao fan Lune Đugani. U uživo programu nazvala ju je glupom, pa istakla da se na kilometar vidi da su joj zubi veštački. Bivšu zadrugarku, međutim, ni jedna reč nije slomila, pa je i tekako skočila u svoju odbranu. Dobro veče, gospođo. Baš zbog takvih, kao što ste vi, mi je čast da gostujem po četvrti put u emisiji. Nema čega da me bude sramota. Nisam uradila ništa zbog čega bih imala grižu savest. Pošto ste Lunin fan i Markov, a zovete kada sam ja, izvolite. Odbrusila je odmah Maja, u zadruga narod pita. Ne znam da li si svesna da si glupa devojka. Stavljala si zube, ali se na kilometar vidi da su veštaci. Nastavila je gledateljka. Puno košta. Mogu da me vređaju, to govori o njima. Možda čak uđem u zadrugu da bih ovu baku nervirala. Dodala je Marinkovićeva bez dlake na jeziku.